ove visine vidiš sve. Grune produkcija, ne manja, to je to. Novi Sad emisija, Eren Kraft, letimo. Svi znaju ime, iz grada do grada, ovde smo. Spusti beat, osjeti rime, to je hip hop, East Coast stil. Osvajamo hiljade top. Zdravo i dobrodošli u emisiju Eren Crafts. Ja sam Nemanja Grujin. U današnjoj emisiji moj gost bio je Vladimir Milošević, vlasnik firme AG Dron i dron operateri iz Subotice. Naredne minute posvetili smo priče o poljoprivrednim dronovima, preciznoj poljoprivredi, efikasnijoj upotrebi resursa, kao i tome kolike su uštede korišćenjem modernih tehnologija i zašto tada poljoprivreda postaje ekološki održiva i profitabilnija. Uživajte! Zdravo Vladimire, za početak ako možeš da nam se predstaviš, ko si i čime se baviš? Zdravo Nemanja i gledalci, moje ime je Vladimir, ja sam vlasnik firme AG Dron. Nalazimo se u Subotici i bavimo se poljoprivrednim dronovima, pružanjem usluga u oblasti poljoprivrede i zaštite useva. Otkud ti u svetu dronova? To je veoma široko pitanje. Pre dronova bavio sam se avijacijom, to je bio sam pilot nekih 20 godina. 2022. godine sam odlučio da osnovim firmu i bilo je nekako logično da to budu dronovi. Gde si živeo? Odrastao sam u Južnoafričkoj Republici. Tamo sam završio školu. Nakon škole sam završio pilotsku akademiju i radio nekih 15 godina širom Afrike. Nakon toga po Aziji i Južnom Pacifiku. Ulazimo u jednu veoma zanimljivu priču, novu na mom kanalu, koja će se još obrađivati, bit će tu još sagovornika, ali ona i nije tako nova za ljude iz sveta poljoprivrede. Sad, možeš li nam objasniti šta je to precizna poljoprivreda? Precizna poljoprivreda je u suštini savremena metoda upravljanja poljoprivrednom proizvodnjom, gde se koriste napredne tehnologije za optimizaciju upotrebe resursa i smanjenje trošaka i naravno smanjenje uticaja na životnu sredinu. Glavna ideja oko precizne poljoprivrede je da se zemljište, biljke i resursi tretiraju na individualnom nivou, umesto da se primenjuje univerzalna metoda na celom polju. Ključni principi u preciznoj poljoprivredi su prikupljanje podataka sa senzorima, navigacionim sistemima, satelitskim snimcima, da se ti podaci onda, da se urade analize tih podataka i da se resursi primene na jedan precizan način. I zadnja tačka bi bila praćenje i optimizacija tih procesa. U tvojoj firmi koje dronove koristite? Mi koristimo isključivo DJI-ove dronove. Za mapiranje se koristi ovaj dron pored nas, to je Phantom 4 Multispectral. Za prskanje koristimo DJI-ov Agras T30 dron. Vladimir Milošević kaže da mu nije trebalo mnogo vremena da savlada upravljanje dronom i samo letenje, ali za korišćenje jednog poljoprivrednog drona morao je da prođe posebnu obuku. U suštini samo upravljanje dronom, kao što znaš, je relativno jednostavno, pošto imaju svoje navigacione sisteme, ali upravljanjem sa celim sistemom sama obuka je trajala nekih 7 dana. Nakon obuke, naravno, onda počinje taj deo učenja na polju, na terenu i taj deo i dalje traje. Uvek se nauči nešto novo. Tako da sve zavisi koliko se tehnologija koristi i ukoliko različitih uslova koristiš dronove. Svaka situacija ima svoje izazove. Spomenuo si obuku. Gde si išao na tu obuku? Da li si sam to vežbao ili kao postoji neka obuka za takve dronove? Postoji obuka. Firma koja uvozi dronove i koja je distributer DJI poljoprivrednih dronova u Srbiji takođe održava obuke
periodično ili po potrebama u Beogradu. Da bi bio dobar u svom poslu, a pogotovo u ovakvom gde se traži preciznost i posebna veština, potrebna je i vežba, odnosno u ovom slučaju mnogo sati letenja i velike površine, gde poljoprivrednim dronovima možete manevrisati bez rizika da ćete udariti u neku prepreku. U početku vežbali smo u blizini te firme koja je predavala obuku, a kasnije smo naravno ne bih rekao da smo vežbali, ali smo koristili to znanje koje smo dostigli do tada na samom terenu. Pre godinu, 2 godine smo kupili poljoprivredno zemljište, tako da možemo da usavršavamo procedure vezane za poljoprivredne dronove kod nas. Od opreme Vladimir Milošević koristi DJI Phantom 4 Multispectral i DJI Agras T30 i objasnio nam je njihovu namenu. U suštini, ovaj DJI Phantom 4 multispektralni dron je namenjen za takozvano multispektralno snimanje. Multispektralni snimci se koriste za izradu vegetacionih indeksa koji nam daju uvid stanje useva. Osim toga, Phantom se takođe koristi za planiranje misija za Agras T30, to je dron sa kojim prskamo. Agras T30, njegova jedina namena je u suštini prskanje useva, voćnjaka, vinograda, koriste se čak i u šumarstvu. A koje su pogodnosti za korišćenje takvih dronova? Pogodnosti, što se tiče samih dronova pojedinačno, naravno, multispektralni dronovi ili dronovi čak i sa standardnim RGB kamerama mogu da ubrzaju proces prikupljanja podataka na jedan precizan način. Naravno, dolazi do smanjenja potrebe za radnom snagom. Klasična metoda bi bila da se polje obiđe peške ili da se polje obiđe u traktoru, sa traktorom ili sa kolima. Mada informacije, to jest podaci koji se dobijaju na taj način nisu precizni. Korišćenjem dronova dobijete sasvim drugu perspektivu. Mnogo se lakše identifikuju područja gde je potrebna neka preventivna ili neka mera kako bi se poboljšao prinos ili kako bi se rešio neki problem. Što se tiče drona za prskanje, mislim, tu ima raznih pogodnosti. Mnogo su brži i efikasniji i precizniji što se tiče primene pesticida, đubriva i tako dalje. Ne dolazi naravno do gaženja useva, ne dolazi do suzbijanja zemljišta. Osoblje je na bezbednoj udaljenosti od hemikalija, tako da je rizik od izlaganja tim hemikalijama mnogo manji. Dronovi se takođe mogu koristiti u raznim terenima gde standardne traktorske prskalice nisu najefikasnije ili najbolje rešenje. Snimanje useva. Kada se radi snimanje useva? Snimanje useva se radi ili po potrebama ili periodično. Sve zavisi da li radimo o nekom specifičnom tretmanu ili se radi takozvani monitoring situacije na terenu. Kad pričamo o monitoringu, to bi onda bilo periodično da bi se uspostavio razvoj biljaka. Takođe rana detekcija nekih problema. Od kada do kada se to radi? Misliš u toku sezone? Da. U toku sezone trebalo bi da se radi od početka do kraja. U jednim opet zavisi da li pretpostavljamo da ima neki problem, da li tražimo neki problem ili tražimo
da li ćemo raditi neku korektivnu meru zbog tih analiza ili nalazaka, ili radimo samo da bi pratili stanje biljaka. Korišćenje dronova postalo je sastavni deo operacija precizne poljoprivrede. Podaci koji se prikupljaju snimanjem dronova pomažu poljoprivrednim proizvođačima da planiraju svoju sadnju kao i tretmane kako bi postigli najbolje prinose. Jel postoji neki period kada se dobijaju najbolji rezultati kada se radi snimanje useva? Što se tiče vremenskih perioda, da. Najbolji snimci su inače oko podneva, zbog reflekcija sunca. Sat, 2 sata pre i sat do 2 sata posle podneva. Rani i kasni sati nisu pogodni zato što se dobijaju jako puno senki. Senke, naravno, imaju efekat na sam kvalitet snimaka. Takođe, neophodno je u suštini ravnomerna svetlost. To ne mora da znači da li je oblačno ili sunčano, ali ne mogu da budu prolazni oblaci zbog samih reflekcija svetlosti koje se snimaju. Na kojim visinama se snima? To sve zavisi od rezolucije, to jest sve zavisi od toga šta ćemo raditi dalje sa tim snimcima. U suštini, rezolucija za, na primer, NDVI nije potrebna jako visoka rezolucija. Pravilo je sa Fantomom 4 i sa tim senzorima koja god rezolucija je neophodna u centimetrima puta 20 je visina u metrima. Što znači da ako nam je neophodna rezolucija od 2,5 cm po pikselu, visina bi bila 50 metara, ili ako nam je neophodno 1,5 cm, to bi bila visina od 30 metara. U suštini letimo između 30 metara i 100 metara. Iznad 100 metara su nam neophodne dodatne dozvole za planiranje leta. Zavisi li snimanje od vremenskih uslova? Zavisi. Nepogodni opet uslovi su vetar. U suštini šta se dešava u toku snimanja, dron snima po hektaru nekih 250 slika. Te slike se dalje obrađuju u procesu koji je poznat kao spajanje slika. Svaka slika se mora preklopiti 70 do 80%. Softver koji spaja te slike uzima 20-ak tačaka na jednoj slici i 20-ak tačaka na drugoj slici i oni moraju da se preklope. Ako imamo jako puno vetra, naravno, i kad pričamo o usevima koji se talasaju zbog tog vetra, proces postaje mnogo teži i rezultati postaju mnogo lošiji. Naravno, nema svrhe da se leti u oblacima ili magli. I takođe, to što smo pričali, što se samog sunca tiče, sunce mora da bude pod broj 1 ravnomerno i pod broj 2 sunce treba da bude, to jest da ne baca nikakve senke. Dronovi poput DJI Fantoma Multispectral posjeduju multispektralne senzore za snimanje slika i omogućavaju poljoprivrednicima efikasnije upravljanje usevima, zemljom, đubrivom, pesticidima i navodnjavanjem. Oni su i od velike koristi, zato što se time smanjuje upotreba pesticida, đubriva, vode i istovremeno povećava prinos useva. Vladimir je i stručno objasnio princip funkcionisanja tih kamera i nastajanja multispektralnih slika. Multispektralne slike beleže informacije kroz više talasnih dužina svetlosti. Često izvan onoga što se može vidjeti golim okom. Ljudi u suštini vide samo 3 osnovne boje u jednom veoma uskom opsegu svetlosti. To su crvena, zelena i plava boja. Multispektralne kamere, poput kamere na ovom dronu, beleže
dodatne talasne dužine, poput bliske infracrvene i crvene ivice, direktan prevod, red edge. To nam omogućava detaljnu analizu fizičkih i bioloških karakteristika objekata, posebno u oblasti kao što je poljoprivreda, takođe praćenje životne sredine i daljinsko istraživanje. Podaci o telemetriji zemljišta, samom zemljištu i usevima omogućavaju poljoprivrednicima da efikasnije nadgledaju, planiraju i upravljaju gazdinstvom, štedeći vreme i novac zajedno sa smanjenjem upotrebe pesticida. Tako dolazimo do osnova multispektralne tehnologije snimanja, refleksije talasnih opsega i vegetacionih indeksa. To su podaci koji se računaju iz različitih kanala multispektralnih snimaka na osnovu apsorpcije i refleksije sunčeve energije u biljnom svetu. Jedan od najčešće korišćenih je NDVI, odnosno indeks normalizovane razlike vegetacije, i koristi se za praćenje zdravlja biljaka. NDVI je vegetacioni indeks koji se dobija kada uporedimo dve od tih multispektralnih kanala. NDVI je često korišćen kao pokazatelj za procenu zdravlja vegetacije i praćenja razvoja biljaka. On meri razliku između reflektivne blisko infracrvene svetlosti i crvene svetlosti, pružajući u vidu vitalnost i stanje biljaka. Zdrave biljke reflektuju veliku količinu infracrvene svetlosti i takođe biljke apsorbuju crvenu svetlost u procesu fotosinteze, pa stresne ili nezdrave biljke reflektuju više crvene boje. Samim tim dobijemo odnos i možemo da uspostavimo da li su biljke ili da li je vegetacija pod stresom ili ne. Šta se radi dalje? Koja je procedura? Kome se šalju rezultati? U suštini, NDVI indeksi se šalju agronomima. Oni koriste kao alat da istraže oblasti u kojima imaju problema. Agronom bi onda izašao na teren, ali bi imao ciljnu oblast koju treba da obiđe. Da se uspostavi da li imamo problema sa hranljivim materijama, sa navodnjavanjem ili je to možda pojava neke bolesti. U slučaju da je neophodno da se preduzmu neke korektivne mere, onda se ti snimci dalje koriste za pravljenje takozvanih varijabilnih mapa, kako bi mogli precizno da primenimo korektivne mere na oblastima gde je to potrebno. U suštini, cela poenta je da se polje ne gleda kao jedna celina, nego da se gleda u više malih područja, nekima gde je potrebna gde su potrebne korektivne mere i neke delove gde nisu. Da li to svaki zaštitar može da čita ili mora da poznaje ovu novu tehnologiju? Tumačenje samih snimaka je relativno jednostavno i opet informaciju koju dobijate je više vezano za stres biljaka. Znači, vi ne dobijate informaciju zbog čega su te biljke pod stresom. U suštini, agronomi bukvalno dobijaju ciljne tačke gde treba da provere. Tako da, ja mislim da nije neophodna obuka. Nisam siguran da li bi se oni slagali sa mnom ili ne, ali mislim da je ceo proces relativno jednostavan. Koju aplikaciju koristite za analiziranje useva? Mi koristimo DJI Teru za obradu snimaka, šivenje tih fotografija u jedan ortomozaik. Ukoliko je potrebna dalja analiza, mi koristimo Agremo aplikaciju ili Agremo software. To je aplikacija koja nudi brojne analize poput
vitalnost biljaka, sam broj biljaka na parceli do detekcije korova. Inače, Agremo je srpska kompanija koja već skoro 10 godina razvija softversku platformu za poljoprivredne proizvođače, uzgajivače i svako ko se bavi, da kažemo, zdravljem zemlje i useva. Koristeći dronove za snimanje iz vazduha, ova platforma analizira prikupljene slike uz pomoć veštačke inteligencije, mašinskog učenja i kompjuterske vizije, stvarajući mozak koji omogućava efikasnije upravljanje usevima. Kakva je saradnja sa njima? Sarađujemo sa Agremom već, otprilike 2 godine. Radili smo na nekim projektima gde smo testirali primjenu njihovih analiza i njihovih mapa za variabilne tretmane i DJI-ove dronove. Što se tiče same saradnje, kako bi rekao, do sada nije bilo tako puno potraživanja za neke analize van te saradnje. Tako da, nažalost, do sada u Srbiji radimo jako malo mapiranja i analiza useva. Kako se srpski poljoprivrednik nosi sa novim tehnologijama? U suštini, mislim da se u Srbiji mi ne nosimo tako puno sa novim tehnologijama. Većim delom naši klijenti nazovu slučajevima kad faktički ne mogu da urade neki posao sa standardnim traktorskim prskalicama. Tako da, nažalost, primjena precizne poljoprivrede u tim krugovima malih i srednjih poljoprivrednika je relativno mala. Nažalost, mi pokušavamo da promenimo to, da promenimo mišljenje poljoprivrednika što se tiče precizne poljoprivrede, mapiranja, senzora i tako dalje, ali je to jedan duži i možda malo teži posao. Pojavom bespilotnih letelica za prskanje useva, poljoprivredna industrija doživela je značajan pomak u tehnikama upravljanja usevima. Na prvi pogled, dronovi za prskanje se ne razlikuju od ostalih bespilotnih letelica. Međutim, suštinska razlika je u sofisticiranom inženjeringu koji obuhvata kanister za tečnost sa pumpom za prskanje, mlaznice postavljene između propelera i softver koji koristi senzore za precizno upravljanje letom i prskanjem. Vladimir nam je rekao i koje su prednosti takvog prskanja u odnosu na klasične traktorske prskalice. Naravno, dronovi imaju mnogo koristi. Pod broj 1, ako se koriste zajedno sa prethodnim mapiranjem i analizama, možemo drastično da smanjimo količinu hemikalija koje se koriste. To naravno ima i financijske prednosti za korisnike ili za poljoprivrednike. S druge strane, naravno, održivost same poljoprivrede i očuvanje životne sredine. Osim samih hemikalija, inače dronovi koriste mnogo manje vode za isporuku iste količine aktivnih materija. I to je otprilike 90% manje vode nasprem klasičnih traktorskih prskalica. Da to stavimo u perspektiv, na primjer, mi su do sada uradili nekih 1000 hektara. Ušteda vode bi bila oko 180 do 200.000 litara vode u toku zadnje 2 sezone. Kad pogledamo koliko hektara obradljive zemlje imamo u Srbiji, to bi bila jedna poprilično velika cifra da bi se dronovi primenjivali više u Srbiji. Osim samih ušteda, ostale pogodnosti su stanje tla, nema nekakvog uticaja na dron. Znači, nakon obilnih padavina, kad traktorske prskalice inače ne mogu da uđu u polje, dronovi se mogu koristiti i to veoma efikasno. Takođe, visoki usevi, kada traktorske prskalice opet ne mogu da uđu u polja radi oštećenja useva. Dronovi naravno to mogu da obave
prskanjem iz vazduha. Ovom inovativnom tehnologijom omogućava se precizno prskanje useva, kao i efikasnija upotreba resursa, što poljoprivredu više čini ekološki održivom, ali i profitabilnijom. Prema podacima sa DJI-evog sajta, do kraja juna 2024. godine, poljoprivredni dronovi su već tretirali više od 500 miliona hektara poljoprivrednog zemljišta širom sveta. Zatim, primjenom poljoprivrednih dronova značajno je smanjena emisija ugljendioksida za 25,72 milione tona. To smanjenje je ekvivalentno apsorpciji ugljendioksida od strane 1,2 milijarde stabala, što naglašava koliko je značajan takav pristup modernoj poljoprivredi. A ovo ću pojednostaviti zato što zvuči fascinantno. Izuzetna efikasnost ovih dronova dovela je do značajnih ušteda, uključujući kumulativno smanjenje od 47 miliona litara pesticida i 210 milijardi litara vode, a to je otprilike ekvivalentno sa time da tu cifru od 210 milijardi litara vode potroši 390 miliona ljudi za godinu dana. Što se tiče fosilnih goriva, naravno, dronovi koriste baterije ili akumulatore, ali mi imamo agregat koji puni te baterije. Po hektaru to izađe otprilike 0,4 litre benzina po hektaru. Naspram nekog traktora koji bi inače koristio između 2 i 2,5 litre po hektaru u toku prskanja i to je naravno nije benzin nego je dizel. Tako da mi koristimo skoro 75% manje fosilnih goriva i oko 90% manje vode da bi uradili faktički istu stvar. Sa druge strane, ako koristimo dronove za prskanje na osnovu tih vegetacionih indeksa i mapa za variabilne tretmane, možemo da smanjimo potrošnju hemikalija, u ovom slučaju herbicida, isto na nekih između 50 i 70%. Što je naravno fantastično s jedne strane, to je sa financijske strane za poljoprivrednike, ali takođe i za životnu sredinu. Spomenuo si Loznicu, to pred snimanja, to mi je bilo zanimljivo, eto to visoki usevi, šta je bilo u pitanju? Mi imamo ovde i društvo Kučića. Da, u Loznici smo otišli, uradili smo nekih 10 hektara duvana, relativno kasno u fazi razvoja. Problem koji je poljoprivrednik imao je da tamizeri u suštini nisu bili efikasni u tim unutrašnjim redovima. Što naravno nije problem za dron, pošto prskanjem iz vazduha cela parcela dobije ravnomernu primjenu pesticida. Imaju jedan prolazni put otprilike 1,82 metra, kroz koji atomizeri prolaze kako bi rasprašivali hemikalije u taj usev. U suštini, šta se dešava, samo prvih par redova uz taj prolazni put dobijaju tretman. Redovi koji su u samoj sredini dobijaju mnogo manje sredstva i samim tim pada efikasnost tretmana. A što se tiče tog prskanja, dron ovako prska, ali tako? Naravno, dron prska iz vazduha, tako da dobijemo ravnomernu pokrivenost celog polja i cele biljke. Svi ovi dronovi funkcionišu na principu satelitske navigacije, koja je veoma precizna. Ceo sistem prskanja je takođe povezan, tako da u zavisnosti od brzine i širine koja je podešena, oni primene tačnu količinu pesticida po potrebama. A nosivost? Nosivost, što se tiče tečnosti, je 30 litara. Kad pričamo o veštačkom đubrivu,
rezerva se promeni, onda je nosivost 40 kila. Radite sa pesticidima. Kojih pravila sve operateri dronova moraju da se pridržavaju? Tu je bezbedna udaljenost, posebna odeća, maske, čizme. Dronovi sami po sebi, to jest jedna prednost dronova jeste to da su operateri, to jest cela posada je udaljena od samog terena koji se tretira. I samim tim rizik od izlaganja je mnogo manji. Mada, pošto se koristimo hemikalije, nošenje maski je obavezno, takođe nošenje odela. Ukoliko rukujemo sa pesticidima u toku mešanja ili u toku punjenja samog drona, rukavice i naočare, bezbednosne naočare. Pored poljoprivrednih dronova, Vladimir je rekao i koji dron još koristi. Imamo i DJI R2S dron. To je dron namenjen više za snimanje i za, kako bi rekli, rekreaciju možda. Mada i on ima nekih prednosti, pošto ima relativno dobru RGB kameru za snimanje. Nažalost, on nema takozvani RTK signal, što znači da pri samom mapiranju slike koje se dobijaju nisu dovoljno precizne da bi se koristile u, kako bih rekao, geodeziji. Ali u suštini kamera je jako dobra za snimanje videa i za snimanje normalnih slika. Nažalost nije dovoljno, kako bih rekao, upotrebljiva za precizno geodetsko snimanje. Koji ti je najbolji let? Koji pamtiš? Dronom ili avionom? Ajde jedno i drugo. Dronom, pa u suštini mislim da je većina letova kad krenemo rano ujutru, kad nema vetra, kad nije preterano toplo, meni je to nekako užitak da izađem na polje, barem taj prvi deo. Imali smo dosta interesantnih situacija. Neki su bili interesantni, neki bi možda bilo bolje zaboraviti. Što se aviona tiče, tu imam isto par, ne bih rekao omiljenih, ali imam par letova koje ću zapamtiti. Jedan koji bi izdvojio? Kad sam radio na Fidžiju, prolazio je jedan, nije ciklon, ne znam kako se zove, tajfun. Morali smo da ga zaobiđemo malo i to je bilo veoma interesantno. Tako da, rekao bih da je to bio jedan od interesantnijih letova koje ću pamtiti najverovatnije doživotno. Vladimir je uporedio i svoje iskustvo letenja avionom i letenja dronom. U suštini u avijaciji, da li je to dron, da li je to u stvari bespilotna letelica ili je to avion, ograničen si sa vremenom u avionu količine goriva koju imaš, u dronu baterije koje imaš. Tako da uvek moraš da budeš svestan svojih okolnosti, da ako dođe do nekog problema, imaš plan kako ćeš odreagovati u toj situaciji. Sa te strane je poprilično slično. Čak i sistemi koji se koriste na ovim dronovima, daljinskim upravljačima, oni su relativno slični, na primjer, sa navigacionim sistemima u avionima, što je fantastično, jer navigacioni sistem u Boeingu je nekih 150 kilograma, a to su uspeli da spakuju u jedan relativno mali paket. Sad ne znam da li je 150 kilograma tačno ili ne, ali je poprilično težak i velik. Tako da, s jedne strane ima puno, naravno, razlika, ali ima i puno sličnosti. A šta bi preporučio nekome ko želi da kupi jedan od takvih dronova i da se bavi tim poslom? Pa preporučio bi, to je dobro pitanje,
bolje pitanje bi bilo šta bi preporučio sebi pre 2 godine. Šta bi preporučio sebi pre 2 godine? Pa u suštini preporučio bi ljudima da pre nego što investiraju jako puno financijskih sredstava, da ulože malo vremena i da vide da li im se to isplati, koliko kontakata imaju u poljoprivredi, pošto je to najverovatnije. Mislim da je to jedan od najtežih delova poslovanja u suštini i to nije specifično dronovima ili u suštini bilo kakvu delatnost. Ako se opredeliš za bilo kakvu delatnost, pronaći mušterije je u suštini jedan od najtežih delova. Nakon 3 godine, kako vidiš sebe i da li si zadovoljan poslovanjem? U suštini, pošto je relativno nova tehnologija, mislim da idemo u pravom smeru. Da li sam očekivao da će to ići malo bolje? Da. Ali nakon ovih 2-3 godine uspostavili smo kontakte i verujem da će sledeća godina biti malo bolja. Naravno, kad se radi o poljoprivredi, tu imam jako puno faktora koji imaju uticaj ne samo na nas kao firmu, nego na celokupno društvo, to je celokupnu poljoprivredu. Ova godina je bila poprilično loša, tako da nije ni čudno da je većina poljoprivrednika odustalo od preuzimanja nekih mera, jer jednostavno nije bilo isplativo. Sad, nažalost, trend klimatski trendovi, to je gledajući klimatske trendove, mislim da je to, nažalost, nije nešto što će se menjati u nekom bližem periodu, ali s druge strane to ipak ostavlja, to jest, ako ništa više, mislim da ljudi moraju da razmišljaju malo više o životnoj sredini i s jedne strane u tu celu priču dolazi i precizna poljoprivreda. Tako da verujemo da poljoprivredni dronovi jesu budućnost poljoprivrede. To je da je precizna poljoprivreda budućnost poljoprivredne proizvodnje. I stigli smo do kraja današnje emisije. Upoznali ste Vladimira Miloševića, vlasnika firme AG Dron. Mi se uskoro vidimo sa novim pričama, a do tada lajkujte video i zapratite ovaj kanal. Gledali ste Aaron Crafts. Ja sam Nemanja Gruin i mnogo vas pozdravljam. Ćao! S ove visine vidiš sve, Gruner produkcija, Nemanja, to je to. Novi Sad emisija, Aaron Crafts, letimo. Svi znaju ime, iz grada do grada, ovde smo. Spusni beat, osjeti rime, to je hip hop, East Coast stil. Osvajamo hiljade